I poslijemo da Robert izlaje svoje traberte. Danas imamo novi snapshot, hajmo da vidimo. Minecraft 1.14, snapshot 19, double 05A. Ovdje sa nama ninja onaj tamo što je bio mašar, tako da... Da, zove se ninja. Dobro, šta smo danas dobili? Dobili smo novi villager! Wandering Trader, evo ga. Da, je, malo su ubagovani i ne pomeraju se sami, jedino od zombija. Da, likove, ne znam zašto se ne pomeraju, ali ja ih mogu pomeriti, tako da, da. Dobro, hajmo da krenemo i zajedno sa njima i Trader Lama, kao što vidite. Ovo je Trader Lama. Lama. I ne, to nije carpet, to je deo, deo njih. Da, morat ću da tamujem. Šta sada? Spavnaju se sa dve Trader Lame, da. Znači, kada se spavna ovaj, objasnit ću i kako se spavna. Pored njega će da se spavne i dve. A u Bedrocku, znači Bedrock Edition, bukvalno će zavezati onaj liš sa njima, tako da ne znam. Da vidimo. Spavnaju se random u svetu oko 48 blokova okolini. Da, znači 40 blokova od mene imaju šansu da se spavnaju. Svakih 20 minuta, znači kada se, ono, Minecraft sveti. Dobro, ajmo da vidimo. Samo jedan se može spavnati u jednom Minecraft danu, da, znači jedan. I jedan trader po svetu, znači server će biti veoma, na serverima, znači bukvalno imamo 100 igrača i od tih 100 igrača jednog će uzmeti random da se pored njega spona, tako da, da. Dobro, šta dalje imamo, pa kaže, prvi pokušaj je 25% šanse da se spona, ovo ne razumijem ni ja sam, tako da. Ali ajde kažemo, znači prvi put kad pokuša da se spona, jeste 25 pokušaja. Ako se ne spona, za minut će opet probati da se spona. Znači, drugi pokušaj je 5% i onda posle toga su 7,5% šanse da se sponaju. Da, znači svaki minut, nešto, ne razumijem ni ja sam. Dobro, onda idemo, kaže, posle 2 do 3 Minecraft dana, znači 40-60 minuta, oni se disponaju. Ako je igrač udaljen više od 24 bloka, da, znači neće ispred mene da se dispona, tako da se zna, zajedno je Lama će da se dispona. E sad, nisam ih našao na svetu kad sam tražio, tako da, nema veze, morat ćete da mi verujete. Da, uglavnom sponaju se samo ovo, na Minecraft.netu ima, Minecraft.net, ima ona kao slika kao da se sponaju sa nekom građevinom, to nije istina, tako da, dobro. Šta sad, ajmo da vidimo Lame, kažem, oni napadaju zombije za razliku od običnih Lama, da, zašto, pa kao logično da brani ovog villagera, zato, možda se i ono sudari zato ne pomera, kao da bi ostao na istom mjestu i da bi ovdje branio, ne znam, ali uglavnom ako sada stavim, ajmo, za Lamu. Da, kao što vidite, u stvari to je svaki skin, ovaj beli, malo tamno, beli i ovaj tu brown. Ajde da uzmem spawn egg, ovaj je spawn egg od, evo vidite. Čak si, da, ovo je totalno novi mob, ovo nije varijanta, to sam zaboravio da napomenem. Isto tako i ovaj villager, kao što vidite, trader, donja crta, lama, spawn egg, da, znači isto tako, wandering trader. Ne zove se kao trading villager ili tako nešto, tako da, to je posebno ime. Dobro, hajde da spawnamo, na primjer, dve lame i ajmo da simuliramo da se stvorio husky, jer sada je dan i ne mogu da ga nađem, evo ga. Ajmo ovako negdje, bum. Sad će i ove da se aggravateuju, kako da kažem. I kao što vidite, oni će da pljuju. I oni sam beži, a čekaj, ako će ovaj da napada. Da, uglavnom, kao običan villager izgleda i sada će u stvari da napada ove i tako da... Baš nisu efikasne, tako da mogli bi to nekako da poprave. Barem da se može regenerisati sama ili nešto. Aj, ništa, da. Nisu baš nešto dobre, možda bi trebali da povećaju ovaj speed attack. Tako da nemam pojma. I gotovo, i sad će pojesti villagera. Dobro, hajmo da vidimo šta ovaj villager u stvari, da. On pro, kako da kažem, može da se traduje sa njim. Itemi širom sveta, tako su i oni napisali. Ajde da vidimo šta ovaj ima. Ovaj ima, na primjer, emerald za tulip. Znači, vidiš. Ovo me podsjeća na ovog Baldije. Dobro, šta dalje, imamo i, da, i korale, da. Znači, korali su kao obnovljivi sada izvor. I kao što i tri može.
onda imaš glowstone, wow, lepo, melon seeds, ne moraš da ideš u mineshaft ili tamo, dandelion, gunpowder, isto neki novi način obnovljivog, i to je to. E, ajmo sada još da vidim, idemo emerald da uzmem, ajmo na primjer ovo da uzmem da tradem, kao što vidite, 1, 2, 3, 4, i lokuje se, kaže 3 something to unlock. Ajmo da uzmem ovo, naprijed, 1, 2, 3, 4, uvek je 4. Ajde, sada ga pustim, tradeo sam se još sa njim, dobro, nema veze. I... vidite, ništa se nije desilo, ajde sad pokupim ovo. Dobro, vidite, tradeo sam i ovo, isto nije, nema i ovo sam, nisam tradeo, ali, ajde na primjer, držim shift. Kliknem, kao što vidite, zgliča se, ostane mi, emeraldi. I dobit ću jedan, tako da... zgličano je, tako da nema veze. I kao što vidite, skoro sve sam. Ja mogu uvek shift klikati i zbagovat ću ga. I to je to, u stvari ovaj je zbagovan i ne mogu ono ništa više da uradim sa njim. Ne dropaju ništa kada su udareni. Isto je tako da je trade bio, to nema veze. To jest, dropovali bi ovaj leash, kao što sam pričao u Bedrocku. Ako to dodaju da se spavna sa lama i ovaj leash, onda bi dropovali onaj leash. Dobro, ajmo, eto vam screenshot koji je Ilmango je napravio, listu svih tradeova. Kao što vidite, tamo piše i znači emerald, znači koliko košta, i sa druge strane, ono, pored emeralda je item, tako da, ne znam sad napamet koji ima, ali vi pogledajte i vidjet ćete. Da, znači koristan je ovo, na primjer, za Skype. Igrate Skyblock i ovaj 7 spawn, ono, tjuj, to je odlično. E, jedino što ne znam, da li će ovaj name tag da ostane, da ga preventira da se dispona, to opet nisam probao jer nisam ga nigde prirodno našao, da sam ga našao prirodno, onda bi znao drugačije. Dobro, hajmo da vidimo što imamo to dalje. Dodati novi zvuk kada se postavi i uništi lantern. O, da, ne znam koji je bio, bio je običan blok. Kao što vidite, hajmo da poslušamo. Da, znači isti se zvuk koristi i za postaviti i uništiti, naravno. Dobro, ima i za hodanje. Da, dobro. I kada se uništa, sam game mode survival, vidite, mislim ne mogu rukom, ali... kao što vidite, to je to. Dobro, to je u stvari to, idemo dalje, mislim, nisu ništa pod. Lantern, ho lantern. Dobro, idemo dalje, kaže, Illager Beast je dobio novo ime, Ravager, Ravager, ne, ono, n, ja sam, uvek kad sam čitao, ja sam ga pročitao sa Ravager, a ne, nego je Ravager, eto. I evo ga, to je njegov spawn, nego ono, naravno. Kao što vidite, znači svugde je promenjen, znači i ovo dole sa donjom crtom i sve. Tako da, eto, mogu da ga spawnam i da, to je to. Neću da ga ubijam, ajmo da vidimo dalje. Promenjen je kompostar dobici i punjenja, kako da kažem. Dodati particles kada se ubaci item u kompostar također. Evo na primjer, melon i seeds bili su pre na 10%. I onda bilo je sranje. Tako da, ajde da ga postavim, kao što vidite. Ima particles. Nema zvuk, zašto nema zvuk? Okej, čudno, nema više zvuka ono kada postavite. Vidite. I kao što vidite, melon je na 30% sad, ja mislim, ili 50, ne znam. Ali uglavnom da. Da, sad je gotovo. I da, dosta je dobro. Kao što vidite, imate opet screenshot na Minecraft-iQ. Neko je skupio i informacije postavio na Wikipediju, tako da znamo pre bio gori. Dobro, idemo dalje. E, sada bug fixovi. Znači, nije bilo mnogo što su... E, da, još nisam pokazao za lamu, to sam... svaka mi čast. Kada se lama može da se... kao, tejmuje sam, ali treba ovo. Da je mi bit. I ja ga sad sam je, znači, tejmovo i ajmo da uzmemo carpet. E, kao što vidite, znači, ja ako stavim, na primjer, ovo, vidite,
onda radi kako treba i kada skinem, ono se vrati. Znači, ovo nije u stvari carpet, znači to je deo skina, evo, plavi kako izgleda, idemo crveni. Da, to je uglavnom to, znači, nema, da, to, ovo, kako sam daleko udario, okej. Okay. Daj da vidimo što to ima. Scaffolding se sada može opet postaviti dok gledate dole. Da, hajde da vidimo. Daj da vidim. Šta, da. Onda mogu da stavim ispod mene. Ali ne možu kao da ga stavnem ovako do gore. Vidite. Znači dođem do ovde i to to. Tako da ne može više. U stvari može da se. Dobro, to to. Šta sad? Da, ne, da, u stvari ovo ne efektuje, na primjer, da stavim ispod, a, čekaj, a, da, znači, vratili su da možete ispod mobova, a ja mislim samo da se to računa na vas. Dobro, nema veze šta su dalje dodali, Alt F3 sada pokazuje TPS, da, Alt F3, kao što vidite, ovo tu, znači, ono, response time, ono, koliko se, dal se, kako da kažem, evo, vidite, ovo je bio crveni, znači, u tom trenutku Minecraft je zabo i nije kao FPS zabo, nego nije jednostavno kalkulisa kako treba. E, da, ovo je 20 FPS, ja mislim da je to dobro. Ne. Da. A, dobro. A, šta dalje? Pa, mislim da dobro. Idemo, kaže, mobovi mogu pronaći put kroz, proći kroz scaffolding, ali da, mogu da pronađu putove kao pathfinding, ajde da stavim. Husk, jel husk, da. I na primjer da ga obružim ovako sa ovim. Ajmo na primjer, evo ga, tu villager. I spawnam tu huska. I kao što vidite, on će da prođe bez problema. O, oh. Oh, ne. Rip lava, fljas. Eto. Dobro. Također nisam rekao da lame, da, oni u stvari bradne villager sve što ono što napadne lama, tako da, da. Dobro, idemo dalje, kaže. Iteme ne reaguju dobro sa scaffolding. Da, znači, bacili biste na scaffolding. Nešto bi se zgličali. Ne znam za to šta je bilo, ali da, sad su kao popravili. Dobro, kaže. Fix za locate i end city. Pa nije pokazivo dobre lokaciju, ono. Koordinate za end city. Dobro, idemo, kaže. End gateway je teleportovao na end obsidian platformu. Ono, what the fuck. Dobro, kaže, end crystal se spavna u vazduhu kada se respawnali zmaja, ono, čudno, dobro. Šta kaže, dalje scaffolding se neće više spajati sa volovima i fensovima. Ne, to je bio bug, naprimjer, ovdje stavim scaffolding, evo ga, ne spaja se. I val, evo ga, boom, ne spaja se, odlično. Dobro, šta kažemo dalje, ja mislim da je to to. Da, Wither i Ender Dragon su mogli uništiti Jigsaw blok. Tako da, da, ako znate šta je Jigsaw, ovo je u stvari Jigsaw blok. Tako da, da. Šta idemo dalje? Pa, propušten. Ono što sam propustio. Kaže, scaffolding sa instant mine u survivalu. Game mode je survival. Survival. Ajde uništimo ovo. Vidite, onda instant i isto je ovo. Bum. Tako da, ipak ima kao neki benefit. E da, šta još nisam dobro uradio? Pa pustio sam zvuk ovoga, ali nisam pauzirao muziku, tako da baš niste ni čuli kako se ovo čuje. Ajmo ja da se odaljim dalje. Znači, ajmo da poslušamo. Evo ga. Tako da, da, to je to. Idemo šta dalje imamo, da. Zombi villagei opet su ubačeni. Ako ste pre znali, postoja šansa da se spona village bez vrata. I kao kuće koje su kao ono ima na sebi moss stone i na namjesto nekih blokova je ono cobweb. Ili je to na bedroku bilo, sad ne znam. Ali uglavnom da, znači sad su opet ubačeni i sad opet možete pronaći zombi villagere koje su tamo i ne mogu da se disponaju sami. Tako da, da, to je to. Nisam našao nigde na svetu da bi pokazao. Ali da. I još nešto što sam propustio jeste Butcher je dobio dimnjak. Da, u ovom Taiga selu. Propustio sam prošle epizode. Znači, još neko je dobio ovakav dimnjak. I to je u stvari Butcher, kao što vidite ime Smoker. I ono, tu se spona i ove Butcher, to je Butcher Animals. I da, tu je ovaj Campfire.
Tako da, da. Jeste, čekaj, ako sada... A, vidiš, ovaj je direktno ovako na mjesto. Eto, vidiš. Lepo. E, dobro da sam primetio. Ovaj bug je fiksan. Znate što sam pričao u prošlom snapshotu da ste mogli glidovati. To je fiksano, tako da, nadam se da neće biti problem. O, čekaj, i dalje nekako čudno izgleda. Dobro je. A, dobro. Hvala što se gledali. Ne znam. Okej, ne znam ja šta se ovo desilo, ali dobro. Da, ako ulaziš video, vidjela se i like. Zašto sam zabao šta treba da kažem? Pa ništa, vidim se nekom sljedećem videu. Ne znam šta da kažem. Ćao, post, ćao, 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 ćao.